Hoćemo li da se klizamo? Da. Umete li da klizate? Da. Kad će da bude? Pa popodne od sutra. Nemoj da ulaziš unutra da ne padneš. Eee! Smeš da ulaziš. Tako je. Kad bude otvoreno, onda ćete da se klizate. Kad mogu počnu dolaze da se klizaju? Kad mogu počnu dolaze da se klizaju? Pa ne znam kada će tačno da bude. Još ne radi ovo? Još ne. Znači danas ne? Ne, ne, bit će umeđu vremenu, bit će. Toko popodneva već? Da, da, da. Okej. Okay. Pitaće ljudi zbog toga, sad je dva, pola, tri, znači oko pet. Pa tu negdje trebalo. Da zađe ovo toplo sunce. Neka je sa srećom.